I pozdrav ljudi opet, tako da nastavljamo sa Sniper Elite. U prethodnoj epizodi bilo je, znate, na onom prvom mjestu kad smo je pričalo kako šta treba, kako da ih cepiti i to. Smo ih ubijali. Idemo sad, evo, na slovo M imate mapu, znači mi tu idemo ovdje. Krenemo dalje, a? Šta mislite vi to? Da mi cepamo dalje, da li idemo ovdje ili ovamo, sad ćemo, može i ovdje, tako. Tako da, idemo, da im razbijamo ugle, tako ja sa snajperom. Majke mi, interesantno je dosta, vidite kako je lepo optimizovan. Efekti, vidite ovo sunce, kako lepo sve. Lepo sija. Lepo, nema neku zahtevnost. S. Znači mi treba da legnemo. Da, i uzet ćemo za svaki slučaj ovo. Joj, vrčela. Joj, dođi mamu da ti ću što mu kaže. Šta bi? Mamu ti jebem sam. Kako se, evo nas na Z pretražujete. Dođi ti. Dođi vamo siso. Dođi, šta bi? Nož u ugla, odmah zabivam. Čekaj da ga pretražimo i ovog šabana. Znate, ljudi, kako je moćna igrica, mislim, nije loša uopšte. Ne znam kad je ovo... This is a good time to use the well rod. Ja mislim da je... Ona je sad, ja mislim da je skoro izašla ova igrica, sad pre možda nekih 3 mjeseca. Znači, nova igrica. Igrao sam ja Sniper Elite 2, kjece, nisam od dvojku sam igrao. Moćna igrica, mislim. Čekaj, stani, sad ćemo da im bacimo, čekaj ovog da cijepim i da im bacimo granatu, a? Tako da, brate, odte grkljana, brate, nož u sred grkljana. Nema drkanja sa mnom. Tako da, sad ćete da vidite što ćete mu raditi. Treba da im bacite granatu ovdje, a? Tačno ovdje. Vraćela što vidite. Šta bi, sine? Koja krv, bret. Mislim, efekti su dobri. Efekti ima jeste. Ovo sam, znači sad idemo to stealth kill da radimo. Znači stealth kill. Sa koje ćemo strane? Šta mislite vi kako ćemo mi to danas ne vidio? Evo ih ovdje jedan ovdje u šatoru. A tu si se sakrio. Tu si se uštekao, brate, gotov si. Op! Uče, vrat! Što moćno, ej. Aha. Dobro, mu piše neka pisma, neka li to poruč, tam piše, ne znam. Tako da, sad ćemo i tebe. Cijepimo, brate. Nemoj da me trpiš da svi. Jaj, brate, ja sam glup. Neka nek me vidite, eto, to sam htio da vam kažem, znači čim nas vide, malo vas cepe, mrtvi ste, brate. Odmah, zajebao sam se, nisam vidio da sam toho glup, evo, da ne gledam nam dole na mapu. Da pokušamo odavde, možda je bolje malo. Šta mislite vi? Sad da ga cijepimo ovo viš, vidite, tu su dvojice ih ima. U stvari mi ćemo idemo prvo ovdje, samo da me ne vide jebem li mater. Kako me nerviraju. Da cijepimo mi sa štorpi, a? To, sine. Uče buglina, vrati, ko lubenice. Ti, evo, kao što rekoh, imate te stvari da radite, pretražujete te stvari.
možete da mu uzmete neke metkove ako zafali nešto, da gusti, znate i sami. Evo ovdje ima ih dvojica, jedan je okrenut direktno upaziran ovamo, daj da ga cepimo, jednu jedinu u ugla, sad ćemo, aha, okej. Ja mislim da može ovdje cepiti snajperom, a i ne mora sa snajperom. Može i to. Dobra, jaj, brate, ja sam glup. Nema veze. Idemo dalje, samo da idemo koliko snimam. Ajmo još jedno 2-3 minuta. Ne smijem, brate, da snimam više od 15 minuta, jebem li i mater. Što me nerviraju, brate. Snimamo bi ja u ovom 12 minuta da igramo ljudski. Mislim, može toliko, dovoljno je vama i 10 i 15 minuta da snimate. Ne, to. Malo je falilo, brate, da me vidi jebemo u mater. Joj, nisam... Ne valja da te nisam vidio, brate, je... O, brate. Bio u mraku to. Joj, brate, ja sam moćan, sam dobar. Dođi vama se. To. Tako da idemo sad, nastavljamo vamo, a? Moramo tiho, jebi ga, ne smije da nas primete. Oj, majko. Čekaj prvo da ga raznesu, da mu idem mater ovome. Tiho, ostao sam skroz bez metkova. Joj, brate. Šta bi? Joj, da li sam toliko glup, jebote. Da li sam toliko glup. Znači, vidite, ne smijete baš mnogo blizu da budete, to će i vas da raznesi. Joj, majko moja. Ko? Joj, brate. To je dosta delo igrice interesantno, znači nemam nikakve zamjerke za igricu. Lepa optimizacija, interesantno uređeno. Se udaljimo. Tako. Tako. Aha. Čim bude dozvolio YouTube da snimam više ili da verifikuje, možda može se verifikuje. Pa ću da... Pa ćemo mi to da snimamo po više minuta. Tako da, ljudi, moram da prekinem sad, pa vidjet ćemo se u sljedećoj epizodi. Tako da, jebi ga zbog YouTube-a, pičku maternu, kakvi su to retardi, brate. Ništa, sad ćemo da... Nastavit ćemo igricu, snimat ćemo ovo do kraja. Tako da, pozdrav ljudi, pa se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!